jer će pobediti spiritualna opcija spoja nauke i nove religije. To je, ja se ovo nešto, ovo nije nikakvo proročanstvo, nego mogu da kažem da imam saznanja o tome da se na tom planu radi. Prva faza toga je likvidacija političara. Jer, pazi, do sad su ko je vodio planetu, odnosno ljudsko društvo i civilizaciju posljednjih 5, 6, 7, 10 hiljada godina. Nekakvi generali, borci, neki heroji s toljagama, sa puškama, s ovim, s onim, i političari koji su lagali. Znači, laž i nasilje. Generali i političari. Pa to je kraj. Mislim, kako može bolje da izgleda civilizacija danas ako takvi ljudi predvode hiljadama godina ljudske grupacije, ljudska društva. A to su sve. Oni kažu heroj, jao, kaže Napoleon Bonaparte, čisti ubica. Pa mislim i tako dalje. Hoću da kažem, to je, mi se nalazimo na razdoblju civilizacija kada će potpuno sistem vrednosti da se promeni, bit će važno naučno saznanje koje će biti altruističko. Znači, ja nešto saznam i dam svima gratis, pro bono, džabe, ne naplaćujem ništa, da bi se unapredilo čovečanstvo. Taj kriterijum je uveo u stvari Tesla, ali je sprečen da to pokloni, jer čovečanstvo nije bilo spremno da to primi. I on je umro strašno žalostan. Ja znam njegov štap, znate ko je dodirivo njegov štap, on je osjetio užasnu količinu tuge. To je, psihometri to rade, oni koji mogu da čitaju istorijat sa predmeta, njima se pojave slike i osjećanje. Eto to, tako da ja sam, ne da sam optimističan, nego ovo je kraj čitave priče. Pa vidite, recimo, posle Assange, pazi, Assange, to je taj ključni projekat likvidacije kompletne političke populacije tih lažova, u stvari. Pa, mi kao napadamo Vučića. Čekaj, a šta je Putin? Šta je Putin? Šta je Biden? Šta je, razumeš, ne postoji ni jedan političar, apsolutno ni jedan jedini političar koji nije zao, koji direktno nije sa strane zla. E, to je sada potpuno jasno. To nije bilo očigledno u ranim vekovima. Ljudi su u političarima videli narodne vođe, one koji vode svoju naciju ili svoj narod ili na kraju krajeva svoju političku partiju u oslobođenje. Jer su svi obećavali, ne znam, bolju ekonomiju, pravednije društvo, toleranciju i tako dalje. Sve se tu uvek izvrtalo u čisto zlo. Tako da svi ovih što proriču propa sveta i to, oni liče na one što su pre 1000 godina, kaže gotovo, kraj prvog milenijuma i sad idemo da čekamo smak sveta. Evo sad je 2024. ništa od smaka sveta nema. Tako da ja mislim da mi treba to da gledamo apsolutno razumno. A šta je razumno? Razumno je da se ukinu vojni budžeti, da se ukinu vojske i da tražimo u stvari harmoniju preko jedinstvenog oblika religioznosti za planetarno društvo. Pa to je valjda normalna stvar za 8 milijardi ljudi. Inače, interesantno nešto sad u visokom, da ne zaboravim, govori se o zlatnoj milijardi, o tome da treba da se čovečanstvo smanji na, ne znam, 500 miliona, na milijardu i tako dalje. I sad ovaj Todor Pešterski bio, pa smo se družili sad u visokom, i ovaj, on kaže, vidi, kaže, podatak koji sam našao, ljudi izračunali. A evo šta su izračunali. Kada bi svih 8 milijardi ljudi stali jedan do drugog, celo čovečanstvo bi moglo da stane na polu ostrvo Istru. Eto, tačno, veličine Istra. Celo čovečanstvo i sve drugo da bude prazno. A kada bi svako od njih, kaže, dobio po jedan hektar zemlje da obrađuje, znači svako od 8 milijardi ljudi, to bi otprilike bila površina Evrope. Znači Azija prazna, Amerika prazna, Arktika, Antarktika, Afrika. Razumete, nikakva opasnost ne postoji u stvari od preterane populacije na zemlji. To su sve priče. I to su priče u stvari onih koji pokušavaju da na propasti čovečanstva, proličući to sve, u stvari zastraše ove tajkune, pa valjda da uzimaju novac za to, ja ne razumem. Mislim, vrlo mi je antipatično proricati bilo kakvu ovaj katastrofu, jer mislim da je to u stvari instrument pritiska i instrument lične koristi, da uopšte se ne radi o pravim, ovaj, pravim uvidima i pravom proročanstvu. I to, kažem, navodim da je pre 1000 godina
bilo je jasno da će da nestane svet, pa je nestao. O tom se radi. Inače, da ispričam i ovaj vic, dođe jedan iz Hrvatske, vrlo simpatičan tip, liči tako na vas, ima lepu frizuru, i kaže, molim vas, samo vi meni recite, jeste vi za ravnu zemlju, kaže, ili za okrug? Nije valjda da mislite da je zemlja lopta koja se okreće. Naš čovek me gleda kao ako krenem u tom pravcu da se zahvali, da ode, da kaže, kud sam i pitao ovog koji je hipnotisan školskim znanjem pogrešnim. I ja onda kažem, ajdemo mi da napravimo jedan eksperiment. Evo kakav eksperiment. Pošto je bio sunčan dan, uzmemo štap i zabudemo u zemlji. I sa šta? Znači, sednemo pored štapa. Ako se kreće zemlja, treba da se kreće i štap. Štap je znači kontrolna grupa za kretanje zemlje, kontrolni slučaj. E sad, ako se kreće sunce, a zemlja stoji, u tom slučaju će se kretati senka. Znači, kontrolni slučaj za kretanje sunce, je li tako? I šta smo mi primetili? Kreće se sunce, lepo smo videli koji to prešlo, znaš koliko u toku dana, isto tako i senka, a zemlja i štap potpuno nepokretni ostali. I ja kažem, reko, ovo je naučni dokaz da se zemlja ne kreće. Čovjek oduševljen, jao, kaže, pa to je tako jednostavno. Svako može, reko, to da uradi u bašti, samo kad nije oblačno. Eto, to je moj odgovor na to da se zemlja kreće ili ne. A uzet budi rečeno, čitao sam, mislim, davno i opštu teoriju relativnosti Einsteinovu i šta tamo piše? Kaže epistemološki defekt. Šta je po njemu epistemološki defekt? Šta je epistemologija? To je nauka o zasnivanju logičkih sistema koja proverava u stvari da li su osnovne logičke premise ispravne ili nisu, jer ako, mislim, mogu da budu korektne premise, a da bude logička progresija takva da je potpuno pogrešan sistem zaključivanja i zaključci na kraju da budu suludi. Dakle, epistemologija proverava te osnove logike. I sad šta? Kaže Einstein, postoji epistemološki defekt, znači defekt ili nemogućnost da mi saznamo istinu. I sad šta je njegov primjer? Sedi čovjek na suncu, šta on vidi? Vidi da se kreće zemlja. Sedi čovjek na zemlji u isti mah i vidi da se kreće sunce. A sad ko je u pravu? Pa svi smo u pravu. Znači ne postoji zapravo istina o tome da li se zemlja kreće ili ne. Onda, na primjer, kaže zemlja je ravna, u redu, ali šta će onda brda? Razumeš? Otkud brda? Tako da, malo smo se šalili i sve, međutim, jako je lepo bilo u visokom moću stvarno da pohvalim. Semir je fantastičan, on ume tako lepo da orkestrira, da harmonizuje najrazličitija moguća mišljenja koji bi u svakoj drugoj prilici i na svakom drugom mestu bilo u sukobu, od njega svi divno razgovaraju i na kraju se svi slože oko toga da su svi u pravu i svima lepo. Mislim, to je tako, to je u stvari odlika stvarno spiritualnog mesta. On je uspeo da napravi Tibet u visokom. E sad, pazi šta je interesantno, sam naziv visoko, šta je to? To je vis, uzvisina i oko. Oko na visini. Mislim, fantastično je i mesto. I tako da smo lepo svi u stvari razgovarali i pili ovu kristalnu vodu iz tunela, a sad to, na svim česmama je ta voda. I vidite šta, to nije voda H2O, nego je H2O3. To je ova u stvari živa voda koja pam. Ja sam za dva dana, na primjer, ja imam polineuropatiju, ono, odumiru mi ovi periferni nervi na nogama, ne osjećam tabane, tu negde do kolena, uopšte ništa, recimo kad stavim onu viljušku, to je kod neuroloških pregleda, imate onu zvučnu viljušku i sad kad je stavim na koleno ja osetim vibraciju, a kad je stavim na tabane ne osjećam apsolutno ništa. To ovako pričam zato što se to neverovatno popravilo. Jer šta sam ja uradio? Ja sam jednostavno, pijući tu vodu, ja sam informisao na taj način što sam adresirao svoj problem.
Razumete? I onda je ta informacija prošla do nerava i u stvari iz krvnih, to je vrlo interesantno, to se inače ne događa, nervne ćelije se ne obnavljaju, ali u slučaju da vi imate tu prenatalnu adresu, odnosno misao, u tom slučaju iz samih krvnih sudova u stvari izlučuju se ćelije koje se transformišu u, i to iz baš iz perifernih, transformišu u nerv. Ja sada, dragi moj prijatelju, osjećam skoro sve do članaka, jako sam popravio tu situaciju, jer to sam ja sam izmislio ovu terapiju, a inače ljudi sede tu, negativni ioni, tamo je do 50.000 po kubnom santimetru negativnih iona, a recimo na Tibetu je, ne znam, 10-15.000, na Kajlašu je recimo, ne znam, sve to je planini, ne ide više od 25-30.000. Znači, strahovita je koncentracija, i strašno je svež vazduh. Što dublje ideš u planinu, vazduh sve svežije. Nema nikakav mali jedan otvor sa svim mali gde čovek ulazi i na drugoj strani isto ima neki mali otvor kao neka promaja. Promaja nije ni poželjna tu zato što bi onda smanjilo koncentraciju negativnih iona koji direktno hrane ovaj nerve. Jer vidi, kad ja sad recimo primam neki impuls iz spoljne sredine, na primjer nešto gledam, meni u čepićima i štapićima, to su ove ćelije u retini, u dužici ili kako, u zenici, e, tu se izbijaju elektroni, tako da ja u stvari putem pozitivnih nervnih struja, znači ti atomi sa izbijenim elektronima, oni prave to su ovaj nervne impulse koji su pozitivne ionske struje i koji idu u moj mozg. Znači, to je sa manjkom elektrona. A kada ja hoću recimo da sklonim prizor koji gledam ispred sebe i da projektujem moju mentalnu sliku, recimo to se dešava u toku sna, ja u stvari proizvodim negativne ione, znači atome i molekule sa viškom ovih elektrona. E sad šta, kad ja uđem u takvu sredinu gde je strahovit višak elektrona, to je isto, razumeš, to je isto kao da sam ja aktivirao svoj mozak maksimalno. Tog trenutka tu se izjednačava, balansira u stvari negativna i pozitivna ionska sredina, jer pozitivna praktično se ukida. I ja, znači ne, umjesto da primam, da primam, znači da isteruje, da impulsi iz spoljne sredine isteruju elektrone i da ja u stvari u sebi proizvodim pozitivne ione, ja zapravo ne proizvodim više ništa i ulazim u potpunu balans nervnog sistema sa okruženjem. To je tako prijatno. Ja mislim, sam sedeo tamo satima i mogu da vam kažem da je to apsolutno terapija najbolja moguća. Jer onda u stvari ti oslobađaš, pošto više ne radi nervni sistem na bazi izmene energije sa okolinom, ti u stvari oslobađaš mogućnost mozgu da regeneriše nervni sistem sedeći u stvari u toj veoma zasićenoj ionskoj sredini, negativnoj ionskoj sredini. To je tako fantastično da ja apsolutno preporučujem svakom. E sad vidi, nije to sad da ti bilo gde iskopaš tunel pa da se to tu pojavi, nego je baš na tom mjestu. Eto, to je ovako jedna moja analiza toga šta se meni dešavalo u tunelima. Kako ide, prof? Možda to također i zbog promjene raspoloženja i ajde kažemo kontakata sa tim raznim nekim ljudima koji su u čistog duha i tako. A kad je bio Deniken, izvini samo prvo, kad je bio Deniken tu, oni su snimali kamerom. To je tolika količina orbova. Orbovi su radoznala svetlosna bića iz astrala koji dođu da vide, ako su tu zanimljive duše, da vide ko su i šta su i da malo s njima komuniciraju. To imaš snimak. To je neverovatna količina bila tih svetlosnih bića. Do duše dobro i Deniken nije bilo ko, ali ovaj... To je moment u stvari kada ti potpuno u budnom stanju možeš da komuniciraš sa astralom, a bez astralne projekcije, nego direktno energetsko.
Mislim, neverovatno šta se tamo dešava, a samo ako umeš da primetiš. Vi sada imate osjećaj da, da dole imate mnogo više, ajde kažemo, receptora osjećaja u stopalima, no? Da, to se regenerisalo, nije se povuklo. Nije to još potpuno okej, ali pretpostavljam da treba malo duže vremena biti, ali ja govorim da šta je polineuropatija? To je odumiranje perifernog nervnog sistema, obično počinje u nogama i direktno deluje na ravnotežu. Problem je to, te se bolesti ne umire, možda živi 100 godina, ali imaš probleme kad ide stepenicama, ovo mora jako da se koncentriše čovek, da ne bi lelujao ili da se ne bi spotakao, da ne bi pao. I ta u stvari bolest, nekada je bila bolest, pošto ima polineuropatija od olova. Ljudi koji su radili u tipografijama, više nema, sad je štampa sva preko kompjutera i tako da, a nekada su se izlivala olovna slova koja su se slagala slovo po slovo za štampu, bilo za novine, bilo za knjige. E, onda tokom izlivanja olova od tih isparenja, u stvari, to je uticalo na nervni sistem i ljudi su imali tu polineuropatiju, a takođe ima i ovo etiliko, što oni kažu, to je od alkohola, kad preteraš s alkoholom. Ja nisam radio u tipografiji, meni nije od olova, ali pošto sam 50 godina sam pio alkohol, i onda naravno to utiče. E, to sve kažem zato što kad dođete kod lekara, svi kažu, pa ne možemo tu ništa, uzmite što više B vitamina i tako to. Međutim, pio ja grdni B vitamin, ništa od B vitamina nisam tako osetio tom brzinom poboljšanje kao ovde za 3 dana. To hoću da kažem. A što se tiče astrologije, profesore, i ajde da kažemo predikcija, pa dobro, sad ja sam tog stava da ne treba ono 100% verovati u bilo koju predikciju bilo kog astrologa. Ne treba verovati 100%, treba pristupati osjećaju i intuicijom. I ako astrolog ima, što ima čistiju dušu, to ima jaču intuiciju. A astrologija sama po sebi mislim da jeste egzaktna nauka i da ima tu jako puno istine. Sad samo zavisi ko je tumači i na kakav način. I da li je zloupotrebljava ili da li je uopšte svestan kako je upotrebljava? A o tome se radi. Ja sam skoro, astrologija je apsolutno najpreciznija empirijska nauka sa ogromnim brojem zapisa. Znači, ne zna se zašto konstelacija zvezda utiče na ljudske sudbine. To se ne zna, nema naučno objašnjenje. Međutim, da utiče, o tom nema nikakve sumnje, jer postoji visoka korelacija onoga što se čita u natalnoj karti ili se vidi u konstelaciji trenutnoj za određeni datum i određeni sat, vreme, za pojedinog čoveka, znači za njegov znak i za stepen, pošto se to može precizno odrediti kad se uzmu i stepeni, znači nisu samo veze među planetama, nego i tačno na kom stepenu, kog znaka zodijaka se šta dešava, to isto takođe ima značenje. I sad hoću da kažem, to je sve tačno, potpunosti precizno. Međutim, ima jedan deo astrologije koji je ljudski, koji je čisto tumačenje. Evo recimo, kad su pitali Gordijeva o astrologiji, on je išao, nosio jedan štap, išlo je sa njim 3 studenta kroz šumu. Šta je Gordijev uradio? On je ispustio štap. I sad, jedan student mu je dodao štap. I on je onda njima rekao sledeće. Vidite, ovo što sam je ispustio štap, to je konstelacija planeta u astrologiji. Ali jedan je gledao kako je ispustan štap sa leve strane, drugi sa desne. Treći nije ni video da sam ispustio štap. A onda jedan ga je podigo i vratio mi štap, a onaj drugi to nije uradio, a treći je tek video naknadno šta se dešava. E, to su tumačenja jednog istog čina, jednog istog događaja. Znači, to ispustanje štapa, to je u stvari to što nama zvezde govore o nama, e onda dolazi taj drugi deo astrologije koji je problematičan, a to je kad astrolog sada tu konstelaciju tumači. Mislim, ja znam
nekoliko astrologa, ali se vrlo retko slože oko nečega, uglavnom ako su učili iz istih knjiga, onda se slože. Ako imaju lična tumačenja, to može nekad biti tumačenja da budu potpuno različite, jedno tačno, jedno pogrešno, o apsolutno istom astrološkom događaju, odnosno o istom položaju planeta. I to je, mislim da je tu Gurdžijev potpuno u pravu. Zato ja mislim da ovo što naši mnogi astrozi pričaju o tome da će da nestane sve. Pa čujte, nestaće Srbija, a ne sve. To mislim da oni malo prkaju. To je tačno da ovaj narod umire, da nas je sve manje, da je odlučeno da se srpska država raskopa, da se pretvori u mesečevu površinu. To je sve tačno. Ali to se neće desiti ni u Aziji, ni u Americi. Razumete, kao što Zapad govori o krizi. Kina nije ni u kakvoj krizi, a nije ni Indija, a to je 3-4 milijarde ljudi. Razumete, nemojte da vršite, to se zove u logici ekstrapolacija. To je greška kada ja u stvari osobine određenog pojma prebacujem na neki drugi pojam zato što ne znam tačno sadržaj tog drugog pojma. Pa mi izgleda iz moje vizure da je to tako. Nije to tako. Sad ću da ispričam jednu narodnu priču koja direktno o tome govori. Kaže, bila neka epidemija u selu i šta znam, i sad ide pop i pitaju popa, dobro, kaže, pope, kako se, pa kaže, umirucka, ovo ono, znaš, prošlo mjesec dana, ide pop sav tužen, sretne ga isti seljak, jao, kaže, kako je pope, kaže, sve pomrije, a njemu umrla popadija, znači, dok popadija nije umrla, umiruckalo se, kad je umrla popadija, dakle, ceo svet je pomro. Eto, to je suština. Znači, moramo to malo mi drugčije da gledamo. Ja ne vidim uopšte to da će ovaj, da propadne svet. Ja to stvarno ne vidim. Ja vidim da propada Zapad, da je u teškoj dekadenciji, da u stvari Istok preuzima vlast nad Zapadom, tu spiritualnu vlast, i da se to ubrzano dešava, a da ovaj, mi konkretno naš nesretni narod, da se mi uopšte nismo snašli u tim transformacijama, iako bi po prirodi stvari trebali da zauzmemo vodeće mesto u svetu zbog teslijanske civilizacije i zbog toga što se ovde rađaju apsolutno genijalna deca. Molim vas lepo, svim sportistima je dato po 200.000 evra, je li tako, ko je dobio zlatnu medalju. Svim sportima, a oni su dobijali pojedinačno, ne znam, jedna medalja zlatna iz tenisa, druga, ne znam, ovaj, vaterpolo, košarka, šta su pobedili. A dobro, to je sve to traje sve dva dana i to ima značenje političke podrške vlasti koja preko ulizivanja sportu i ulizivanja sportista njima traže u stvari zajedničku mogućnost da dalje jašu narod, pljačkaju i da budu u stvari ta lažna elita koja čitavu stvar vodi nigde. A s druge strane, vi imate šta? Pa imate dečka koji se zove Andreja Drobnjaković iz matematičke gimnazije, koji je sam, govorim sam, samci, otišao u Singapur i dobio 5 zlatnih medalja. Pazi, 5, on jedan. Znači, nije Đoković dobio jednu medalju, on je dobio 5. Dobio je iz matematike, iz fizike, iz hemije, iz biologije i iz inženjerstva, uradivši 120 zadataka za 180 minuta, znači za 3 sata. Čekajte, to je apsolutno neverovatno. Jer ti vi mislite da je on negde pozvan na intervju, da je on dobio ne 200.000 evra, nego da je dobio 200 evra za to što je uradio. Ništa, to je potpuno nezapaženo prošlo. On se vratio u matematičku gimnaziju, ako ima odmah ponude na licu mesta. Mislim da ode odavde, ali je dečko 17 i nešto godina, u stvari, ko veli neće sad da menja tu svoju porodicu, voli svoje drugove. To je ovde potpuno prošlo nezapaženo. Čovek koji, mislim, ima izuzetne sposobnosti, ja ne znam, iz 5 raznih oblasti uraditi 120 zadataka za 3 sata, iz 5 oblasti, ajde iz jedne, ali iz 5. To treba da je da kažem, da se dnevnik, svaki dnevnik danima počinje s tim čovekom. Da to bude prva vest u dnevniku, na RTS-u i u svim ostalim televizijama. Razumete, a ne pismo Željka Mitrovića Đilasu. Mislim, dva kretena, tajkunska, dva milionera,
koji se prepucavaju tu preko jednog nesrećnog naroda koji čuva ono malo bašte da može da gaji paradajz, razumeš, da ima, mislim, strašno. Eto, to je naše društvo. I zato ja kažem da mi ovde propadamo, jer u stvari ti pojedinci koji su u vezi sa Akaša Hronikom i sa Etrom, oni dakle dobijaju informacije od ozgo, a ne iz svog okruženja, jer okruženje je katastrofa u Srbiji za bilo kakav naučni, filozofski ili ozbiljan rad. Prema tome, takva deca, oni predstavljaju u tu mentalnu dijasporu i taj prirodni mentalni obrazac koji je nastao ovde na Balkanu kao u stvari osnova celokupne zapadne civilizacije i veza sa istokom. Šta je veza zapada i istoka? Pa tačka. Tačka, to je Euklid je smislio tačku, Indusi su smislili nulu. Eto, to je ta veza, to je ta osnova iz koje posle prističe geometrije, matematike i sve ostalo i naravno tehnologija do danas. E pa mi moramo da se osvestimo u smislu, hajde da pogledamo malo oko sebe, to je u sred centra Beograda je ta matematička gimnazija, svake godine tu se dobijaju zlatne medalje. Potpuno neprimetno, niko ozbiljno ne uzima. Ja zamislim da ti ljudi budu pitani za nešto šta treba i da budu oni ti koji određuju društveno ponašanje i vrednosti i šta je u stvari ono što ovom društvu najviše treba. A ovom društvu najmanje treba sport. Apsolutno to nepotrebno. Misliš, šta će to? Potrebno je što kaže Duci Simonović, kaže, pa potrebna je atletska kultura, fizička kultura, to da. A mislim, sport, to nema nikakve veze. To treba samo političarima i nikom više. I da sluđuju narod preko uspeha koji svi traju dva dana. Pa ajde, molim vas, znate vi ko je prof, evo, da li se sećate ko je Abebe Bikila? Abebe, ne sećate se, zato što ste mladi, ja imam 72 godine. Imao sam 80 pre nego sam otišao u visoko. I sad imam 72. I ja sam, Abebe Bikila, to je jedan Etiopljanin, čovek koji nije mogao da hoda, nego je morao stalno da cupka ili da trči. On je bio apsolutni prvak u čemu god hoćete, hoćete u maraton, hoćete na 100 metara, na 1000 metara, šta god, jer on se trkao sa gazelom, čoveče, i držao korak sa gazelom. Ne znam da li mislim gazela, to su neki, ne znam, 100 kilometara, recimo, kad je uplašena, može da ide na sat. Eto, i sad, ko se njega seća? Niko. A postao je takav jedan i Evropljanin, Emil Zatopek, jedan Čeh, koji isto bio trkač. Mislim, ti su ljudi zaboravljeni koji su napravili Guinnessove rekorde, mislim, tipa stvarno neverovatnih nekih uspeha. A ne naši sportisti, razumeš, koji su ovde čisto politički iskorišteni i koji su sada na jednoj bukvalno, ali bukvalno satanistički orijentisanoj olimpijadi u svakom pogledu dobili u stvari uspehe koji im je valjda satana dao, pa ih satana ovde i dočekao Vučkodlak. Naš Vučkodlak, čoveče, to nije nikakva vrednost. Šta su oni trebali da urade? Kad su već pogrešili da idu na olimpijadu, a nije trebalo uopšte da idu, jer je trebalo u stvari da stanu uz narod i da brane iskopavanje litijuma. To je to što je... Znači, ti si podržan društveno, tebe narod voli, ti si dužan tom narodu da tu ljubav na izvestan način uzvratiš svojim poštenjem, a ne da uzimaš narodne pare koje ti daje vlast da bi ti podržao vlast. Pa nije Vučkodlak ne daje svoje pare, nego daje pare naše. A podrška ide njemu. Pa vrlo lepo i pametno. Šta je trebalo da urade sportisti? Prvo, to su sve milionere. Tu nema niko siromašan od svih tih koji su dobili zlatne medalje. E oni, da iznajme arenu, da pozovu narod, čak ako neće ni da je plate, da svi daju po 100 dinara i da napune arenu 14-15 hiljada i da sa narodom to proslave sa ogromnim jednim panelom, nećeš kopati. E, to bi bio sport narodni i tada bi rekli, ok, njihovi uspesi su i uspesi naroda i to je sve kako treba. Ovako to je tako bedno ispalo da ja nemam reči. Ono, mislim, za... To nije ni za kritiku, nego za gađe. To je za ljudsko gađe, mislim. Pa ne možeš tako da radiš. To se jednostavno to je potpuno pogrešno. To je moje skromno mišljenje o toj stvari. Ja vidim da nisam usamljen,
Jer evo Duci Simonović koji je doktor filozofije, a tu i kolega, i koji je na Danjubu pre neki dan fantastično održao govor o olimpijskom sportu i o svemu tom. Jer pazi, Rusima nisu dali da učestvuju na olimpijadi. A zašto? Prava olimpijada, nekada, olimpijada u grčko dobu, kada se održava, onda staju ratovi, to je jedna stvar, a sve zaraćene strane šalju sportske ekipe na agone, na takmičenje, gde je glavna estetika, glavna je lepota i glavna je veština, a ne sam rezultat. Znači, za rezultat kad se boriš, uzimaš dopinge, ovo ono, radiš sve živo. Ako ih ne uzimaš, želiš da ih uzimaš, to je ono još takođe greh. Greh je i u glavi, nije to samo kad nešto uzmeš, nego i kad misliš da želiš da uzmeš. I to je to. Znači, trebalo je da stane rat, da kažu ovako, olimpijada, to se obrate Putinu, i da kažu sledeće, nema olimpijade dok ne stane rat i dok ne pošaljete ekipu. E, to bi bio potez, e onda bi ja rekao naši sportisti u prvi red za takav zahtev. A ovo je sve toliko bedno i odvratno, za neke pare svi se prodaju, sad milioneri uzimaju još i više para. Mislim, gadno do krajnosti, obraća se upravo ovim što su dobili zlatne medalje, to je gadno što ste uradili, kraj priče. A što se tiče ovoga dečka, on je sam dobio više medalja od svih njih. On ima pet medalja, on ima tri. Znači, on je u stvari, na šta je on za njih? I to je neprimetno. I da li oni su uopšte, pazi, i ti neki naši nesretnici tamo slikaju se sa čovekom koji je ono prodao Kosovo, uništio Srbiju, mi nemamo granice, mi smo zaduženi do krajnosti, ti se slikaš, snimaš, uzimaš od njega pare. Pa su li oni poludeli ti sporti? Mislim, da li su to uopšte normalni ljudi? Da ne kažem, ne moram. Eto, neka se puni kogod hoće, ovo je moje mišljenje. Drugi može da misli i da je trebalo od Hitlera uzimati zlatne kukaste krstove na olimpijadi 1936. Ja ne mislim. Profesora, recite mi... da zalajem. A recite mi, ovaj, šta mislite, da li će krenuti taj rat između Izraela i Irana, i ako krene, da li će to doći velike nemire i u Evropi, to jest na tom zapadu. Malo pre rekao ste da se Srbiji baš ne piše tako dobro, a ovaj, ajde kažemo, većina mojih gostiju je pričalo da će zapravo u Srbiji se živeti ne tako lepo kao sada, znači bit će malo većih izazova i iskušenja, ali ovaj, će se živjeti jako bolje, puno bolje nego što će se živjeti na zapadu, i da će ljudi manje ići da rade kao što sada idu po Evropi i idu u Ameriku, nego da će se čak ovaj, vraćati u Srbiju. Najbolje će se živjeti u Nedeljicama i u Jadru, tu, kaže, tu će biti para koliko hoćeš, bacat će se gađa, kao što se lepo živi sada u Boru i u Majdanpeku, gde su najveće plate u Srbiji, ali je svaki četvrti čovjek bolestan od raka i udiše se arsen, da ne idemo dalje. A mislim, u Srbiji će se živjeti dobro samo ako sprečimo ovu vlast da uništi Srbiju. Vrlo, vrlo je prosta stvar tu. U vezi toga. A sada vam kažem zašto po mom mišljenju se vodi ovaj rat u Ukrajini. To zapravo jeste građanski rat koji iz Rusije premešten u Ukrajinu, sad malo i ruski teren za od pre neki dan vode se bitke i na ruskom terenu, jer u stvari vojska ruska i ruska crkva nemaju isti cilj. To nije isti tip imperializma. Ruska crkva ima nacionalni imperializam, ali je ušla u pravoslavni građanski rat sa Ukrajinom, gde su pravoslavci s obe strane i gde ima mnogo Rusa s ukrajinske strane koji se bore protiv ovih Rusa, jer neće da idu u diktaturu, hoće da žive u nekakvom zapadnom sistemu ovaj slobode. Da li je to greška ili nije, to uopšte nije bitno, nego govorim samo o odnosima snaga. A to je jedna stvar. A druga stvar, što rat u Ukrajini u stvari se vodi oko Evrope. Pa cela stvar je u tome da se zapravo osvoji Evropa i da se Francuska nuklearno razoruža. To je osnovni,
osnovni cilj rata u Ukrajini, zbog čega ruska vojska delimično podržava rat. Međutim, u ovom trenutku za rusku vojsku koja je transnacionalna, koja je svetska i koja zajedno sa Amerikancima ima vojnu ezoteriju, koja je iznad zakona, čiji je recimo predstavnik Trump s jedne strane, Elon Musk sa druge strane, to su direktni predstavnici u stvari te vojne ezoterije, oni zapravo sad zato podržavaju rat, jer treba da se uzme čitava Evropa i da se napravi Evroazija od Urala skroz do Lamanša, ali Francuska je tu problem, mora da se da preda nuklearno oružje, nuklearne bombe. I sad sve je to okej, međutim, Ruska crkva i Dugin i ostali nacionalisti, oni zavode pravoslavni fašizam tamo i u stvari su došli u veliki sukob sa ruskom inteligencijom. Inteligencija, to su anđeli, odatle potiče ta reč iz latinskog, i to su, i ta inteligencija ćuti, ovi nekoliko tih ovih što govore disidenti, ali oni nisu ta inteligencija. To je ona inteligencija koja je uspela i za vreme komunizma da se očuva u van političkim zajednicama i da ne samo razvija svoje struke kako treba, i to je uglavnom podržavala ruska vojska, dakle ezoterijski teozofi, odnosno masoni koji vladaju ruskom vojnom obaveštajnom službom, oni su podržavali to da mora da se radi stručno, a ne politički, jer to je propast opšta, jer je politički način rada u strukama, što svi političari vole i što u stvari propoveda takođe i crkva, koja je deo tog političkog režima, ne vojna, tu jeste cela stvar. Oni zapravo podržavaju amaterizam, diletantizam i nestručnost. I to je nedopustivo za jednu ozbiljnu imperijalnu silu koja hoće da vlada svetom. To je osnovna stvar, da ti imaš pravi uvid u informaciju, a to je moguće ne samo ako si stručan, nego ako imaš i duhovni interes za struku. Znači, mistično, stručno poštenje. Mistično, stručno poštenje. Što kaže Helena Blavatska, pa nema veće religije od istine. Znači, istina je ta ključna u stvari religija. E, to je sada jedan moment vrlo osetljiv, kada može Putin lako da sleti s vlasti i da dođe tu neko iz vojske. Mislim da on više ne služi svrsi, pa svi vide da je on nesposoban. On i njegovi politički generali i Dugin i celo društvo, pa oni vode Rusiju u izolaciju, ali ne samo u odnosu na svet, nije to bitno, nego u odnosu u stvari na inteligentne mistične elite BRICS-a, a to je taoizam u Kini, to je hinduizam i vivekandizam, da tako kažem, Ramakrišnina ideja spajanja religije i nauke u Indiji. Čekajte, pa ne, neće to tako moći da funkcioniše, jer u svetskoj vladi Rusija ima ključnu reč isključivo zbog toga što ima najbolju tehnologiju i nauku, a ta nauka onda omogućava i najbolje oružje, pa s najboljim oružjem naravno da imaš presudnu reč. to je jednostavna stvar. Ali u ovom trenutku tu postoji veliki sukob, unutrašnji sukob između KGB-a i GRU-a, između vojne službe ruske i ove civilne službe, koja u stvari drži crkva. Crkva i vojska su tu u sukobu i vidjet ćete uskoro da će to doći do manifestnog nivoa. Do manifestnog nivoa. Jer u stvari ovaj rat u Ukrajini odgovara ruskoj vojsci, koja će da uzme vlast u Rusiji od crkve. Eto, to je po mom mišljenju zašto se to i dalje odigrava. I prema tome, jer kad bi jedna strana bila apsolutno protiv rata, bilo crkva, bilo vojska, to bi stalo. Međutim, jednima i drugima to u ovom trenutku odgovara, ali to je odmeravanje snaga koje će se naravno završiti pobedom teozofskih struja u Rusiji. Zašto? Pa zato što cela civilizacija mora da se transformiše u jedan potpuno drugi oblik bez ogromnih budžeta za oružje i bez vojske, znači bez ideje napada koji je besmislen.
Vojska svaka kaže mi se branimo. Jeste. A kako se brane? Tako što napadi. Međutim, svaki napad, svaki rat počinje napadom. Ne može rat da počne odbranom, nego samo napadom. Dakle, svaki napad je akcija koja ima reakciju istoga stepena i prema tome svaki je napad u stvari besmislen jer rezultira nulom. Akcija je jednaka reakciji. Znači, koga god ti da napadaš, tako da radiš, reakcija, kosmička reakcija. Kosmička. Naši ljudi to gledaju lokalno. Čekaj da mi sredimo tu zajednicu, jači smo i onda napad ima smisla jer smo mi sada šefovi, ne znam, zauzeli smo, na primjer, Srbiju, pa Srbija kolonija. Čekaj, prijatelj, a šta je reakcija? Reakcija nije samo srpskih ljudi koji su živi, reakcija je kosmička. Zakon akcije i reakcije je kosmički zakon, to je treći Njutnov zakon, to nije u pitanju ljudski odnos, niti u pitanju lokalno razmišljanje o tome ko je jači, kao tuku se njih dvojica. Jedan je jači, pa je on onda ok, što je tako, onda je znači u pravu što je napad. Ne, nego reakcija ide kosmički i jednake akcije. Pa pogledajte vi, na primjer, šta se dešava u Americi. Jesu oni pobili 26 miliona ovih indijanaca, je li to bio najstrašniji genocid u istoriji, ostalo je sada indijanaca u Americi oko 250.000 i oni su, pretapaju se i imaju te svoje male rezervate, za razliku od Srba koji nemaju ni rezervat, pošto Srbija nije njihova, indijanci od Georgea Washingtona, onim potpisao, imaju rezervate. E sad, šalim se, međutim, tu im niko ne dira, brate, ni vodu, ni niti im kopa Rio Tinto bilo šta, iako i tamo ima raznoraznih ruda, ali oni to ne diraju, lepo žive u svojim predijama. Međutim, kakva je reakcija sada na kompletno američko društvo? Reakcija je odložena, ona ne mora odmah da se pokaže, može da se pokaže i kroz neko vreme, ona jeste momentalna reakcija, jednaka reakcija. Međutim, naše shvatanje može da ide kroz 100 ili 200 godina. I šta se dešava sada sa američkim društvom? Kao celina, znači kao upravna struktura i kao humani entitet, znači kao humani organizam, celo američko društvo je postalo neprirodno. Neprirodno. Indijanci su bili veza s prirodom, oni su njih uništili i reakcija sada je da oni koji su uništili Indijance sami u stvari se sada sukobljavaju sa kosmičkim zakonima i jednostavno Amerika nema nikakvu šansu da opstane kao federacija. Pa pogledajte vi recimo sada, evo, uzmimo, što kaže dokaz, pa nema više, samo otvori bilo koje vesti, televiziju, neku od ovih kanala, hoćeš CNN, hoćeš BBC, hoćeš N1, hoćeš RTS, hoćeš Pink, šta god hoćeš, Informer, da ne zaboravimo. E, znači, otvoriš ti to i šta vidiš? Vidiš Kamalu Harris, koja se bori, ajde od nje da počnemo, koja se bori da bude predsjednica Amerike, čiji otac je sa Jamajke, on je, dakle, crnac, na Jamajci inače bio Henry Morgan, to je leglo gusarstva, to su glavni gusari su bili na Jamajci. to je kroz istoriju, znači, oni su ono, ljudi genetski pljačkaši i kriminalci. I sad normalno da je otac Kamale Harris bio sklon čemu? Pa marksizmu, čoveče. U marksizmu šta ti radiš kad kao komunistička partija zauzmeš vlast u jednoj zemlji? Otmeš svu imovinu, odmah proglasiš nacionalizaciju, to što je ovde bilo 45. Sve je oduzeto, čoveče. Kogod je imao radnju, kiosk, poslastičarnicu, a da ne govorimo o fabrikama, to je sve oduzeto. Znači, ti sa Jamajke, koje je gusarsko leglo, imaš oca koji je na Berkliju predavao marksizam, otac Kamale Harris, pa su ga izbacili zato što je na časovima tamo propovedao da treba, ne znam, da se milijarderi svi tamo u Americi opljačkaju ili ko zna šta, onda su ga izbacili sa Berklija, on je prešao na Stanford i tu bio profesor marksizma. Mislim, da li neko zna šta to znači da u Americi da neko ko je već potpredsednik, ona je potpredsednica Amerike, znači ona vlada Amerikom, i da ne bude predsednica, ona je vladala 4-5 godina, pa Biden nije sigurno. Znači ona je bila taj centar u stvari operativne moći američke sile za ceo svet i naravno i za same Sjedinjene Države. Ogromno imanje potpredsednika Amerike odakle se vlada.
A predsednik Amerike ima dvosobni stan u Beloj kući tamo, tako javljaju mu se duh Abrahama Lincolna, kada šeta još uvek kroz Belu kuću. To sve kažem zato, a majka je induski. Induski, znači hinduistička vera, kastinsko društvo, apsolutno religiozna, i sad pazi. A religija, na primer, je vrlo slična, pošto je komunizam izvrnuta religija, izvrnuto hrišćanstvo. To su jako, jako slične ideje, one nisu iste, ali su po sprovođe. Komunizam je to sprovodio nasilje, politički, i zato nije uspeo. A religija, ako je prava religija, znači budizam, hinduizam i šta znam, oni to sprovode duhovnom indukcijom, bez nasilja, nego ja u stvari, čak ne moram ni da te ubeđujem, nego ja u stvari toliko verujem da i toliko lepo zračim da i ti počneš da veruješ i mi zajedno verujemo, i tako se širi religija. Religija ne može da se nametne, to onda nikad nije do kraja iskreno i ne funkcioniše na duži rok istorijski. I sad šta? Znači, ona je marksista. Ko je predsednik engleske vlade? Krofo, predsednik engleske vlade je iz siromašne radničke porodice, bio je urednik trockističkog časopisa, znači Četvrta internacionala, izjasnio se kao ateista, pritom je ovaj iz Labur partije, radničke partije, znači ona ima ideju da se ovaj Engleska i Amerika i Engleska da budu zemlja proletarska, i on u stvari je vodio kao pravnik, to sad u vezi nas, on je vodio tužbu Hrvatske za genocid protiv Srbije. To je, on je bio pravnik taj kad nije bio predsednik engleske vlade. Sad ti vidiš u stvari da pobeđuje marksizam, čoveče, na zapad. Znači, taj ceo liberalni kapitalizam koji je stvarno mnogo unapredio društvo i ekonomiju i tako dalje, ima on svoje dobre karakteristike, on u stvari se sada izvrće u svoju čudnu suprotnost. A druga dva kandidata u Americi, su šta, Biden, ta, šta ima da pričamo uopšte o Bidenu, i jedan mangup, u stvari ulični, to je Trump. To je mangupsko ponašanje. Ja sam slušao recimo sada razgovor između Ilona Maska i Trumpa. Ti vidiš da su to dva beznačajna čoveka koji mu je dat ogroman publicitet, a da nemaju ništa pametno da kažu. To su banalne neke priče, bez veze potpuno. I odjednom kao ljudi to gledaju samo zato što su oni na tom mestu kandidature za američkog predsednika. Ništa, nema nikakav drugi razlog. I onda ja zaključujem da je ceo američki predsednički sistem srušen. Nije on srušen zato što sad postoji neka tajna organizacija u Pentagonu koja to ruši, jer ne bi imala ona tu moć, a da nije u skladu sa prirodnim zakonima. Znači, sada se u stvari ta neprirodnost američkog društva se tako manifestuje da ti vidiš da od tri kandidata za predsednika Amerike u ovom trenutku, kada je stvoren BRICS, kada imamo jedinstvo Azije sa Afrikom i sa Brazilom u Južnoj Americi i tako dalje, znači kad je od izuzetnog značaja da u Americi dođe ono čovek koji razume sve i krajnje je mentalno operativa na svetskom planu, pa ako hoćete i na planu sunčevog sistema, s obzirom da se šalju i ove sonde na Mars i tako da, znači mora biti ozbiljan čovek. Vi imate tri potpuno beznačajna čoveka. Kamalu Harris, koja nema ništa, jedan tužilac najobičnije, naučila one debele knjige, jurila kriminalce, ovoga čoveka Bajdena koji je, mislim, čiji sin je u raznoraznim nekim koruptivnim radnjama, i Trumpa koji je jedan vojnik najobičniji. Mi imamo taki pukovnika ovde u penziji, bar 50, u tim istim godinama kod Trump, 78 godina, koji bi mogli da budu kandidati za predsednika Amerike. Ja ne znam, mislim, i sad to ću da kažem, eto, to je zakon akcije i reakcije. To je sada reakcija na neprirodnost društva koja je počela likvidacijom domorodačkog stanovništva bez ikakve filozofije, harmonije i uklapanja u prirodu. I zato oni nisu razumeli ni Tesla. Tesla je hteo da napravi tehnologiju koja bi bila na prirodnim osnovama. On jeste od Amerike napravio super silu bez njegovih
bez njegovih patenata šta bi bila Amerika, ne bi bilo svetlosti, ne bi bilo struje čoveče u tri četvrtine Amerike. Međutim, ono što je trebalo da se transplantira na to društvo, a to je bio taj kosmički moral harmonije društva i univerzuma, to on nije uspeo da im pokloni, nisu oni mogli to da prime i eto, to je ovaj kraj te priče. A šta rade ovi ovaj na istoku? To je jedna despotija Džingis Khan. Najzad, pazi, Džingis Khan nije osvojio Indiju, ali bio osvojio Kinu i držao je tu od Dunava, držao veliki deo današnje Ruske federacije i sve ove islamske zemlje, uključujući Iran. Džingis Khan je u Persiji pobio milion ljudi i zauzeo Persiju. To kažem zato što je to bila najveća kopnena imperija ikada i to je sada BRICS. BRICS sa tom idejom u stvari da preko službi i ekonomije zauzme svet, vrlo inteligentna ideja, a ne direktno ratom. A što se Evrope tiče, tu sad šta rade Rusi? Oni moraju da isprovociraju Evropu na rat, na odgovor, na jači odgovor od ovog. Mislim, borba Rusije i Ukrajine besmislena, to se rešava prvo sam Zelenski, ruski agent. On nije ni znao ukrajinski, on je igrao kao komični glumac, igrao predsednika Ukrajine u televizijskoj seriji, a onda su njega izabrali da bude predsednik, tako da glumi rat, je tako? Glumac glumi rat. Mislim, zašto glumca ti da stavljaš da bude šef vojnih operacija? To je van pameti, sem ako nećeš da praviš lažne vojne operacije, u to što čovjek glumac bolje od generala, general, znaš, ima problem s tim da laže, a glumac nema, pa to je takva profesija. Kaže, ja sam Hamlet, pa ti si Pera Milosavljević, kakav si ti Hamlet, ali dobro, verujem ti od 8 do 10 u pozorištu da si Hamlet. I to se u stvari, i to se sada dešava sa Evropom, da se isprovocira Evropa, a onda Rusi imaju razlog da to apsolutno ovaj preuzmu, neću kažem okupire, ne, ni uopšte nije o tome reč, nego je stvar samo da Evropa shvati da nema nikakav, ali apsolutno nikakav plan, niti neku ideju ujedinjenja sveta. Eto to, a da je Rusi imaju i prema tome Evropa mora da se prikloni u stvari višem entitetu višeg reda koji ima tu ideju. A kakvu ideju imaju Rusi? Pa ne crkva. Za rusku crkvu Tesla je satanista, kao i svi ovi ostali, i svi roboti, sve je to čisto satanizam, ali za rusku vojsku Tesla je osnivač nove civilizacije, to je ta teozofska ideja i u stvari to će biti predlog, kad konačno se bude ujedinio čovečanstvo, bit će predlog da se svi vojni budžeti, svi generalštabovi, svi tajni vojni instituti da se u stvari ukinu i da cela nauka bude javna i da se svi naučnici ponašaju na način kako je to nekada bilo, znači da komuniciraju svoje ideje, čim nešto pronađu da jedva čekaju da daju drugom naučniku koji to nije pronašao da ga nauče, da cela stvar brže ide u evoluciju, da se brže razvija i oni će u stvari tog trenutka formirati to novo čovečanstvo za koje ja verujem da će Ivan Zemaljci da kažu hvala Bogu da odahnemo više, jer ovi stalno svaki dan se preti nuklearnim ratom, pa to je van pameti. E sad, neće to ići tako glatko. Biće tu nekoliko događaja, pretpostavljam nuklearni rat između Irana i Izraela. Zašto? Zato što Izrael ovo sprečava što ja pričam. Upravo oni, zašto? Jer oni su duboka država. Oni su davali kredite za rat, pa onda za obnovu. I na taj način su preko duboke države oni uspevali da vladaju svetom. Vladaju Amerikom, pa očigledno, ali ne samo Amerikom. Sad, šta je nov moment? Pa nov moment je da se u stvari cela ta duboka država ukine. Šta će nam novac ako imamo slobodnu energiju i tako dalje? Šta će nam novac? Znači, cela duboka država je u krizi, a ne zato što su ovi ljudi drugi bolji, pa hoće da budu dobri, pa neće da ih bankari pljačkaju. Ne zbog toga, nego zbog kosmičkih zakona.
kosmički zakon je takav da fazni skok čovečanstva u novi stepen evolucije kompletne ljudske zajednice na planeti Zemlji zahteva ukidanje svih oblika motivacije i komunikacije nižeg reda, a to je novac. Evo ti 1000 dinara, idi kopaj. E, neće to više tako moći, neće biti potrebe. Jer sad vlada mudrost, um. Znači, imamo besplatnu energiju, imamo veštačku inteligenciju da radi umesto nas, imamo mogućnost da sintetišemo bilo koji element Mendeljevog sistema, znači materiju, direktno iz svetlosti. Pa šta onda, gde je problem? Šta će nam onda robovi? Šta će nam ratovi? To je sve onda potpuno nepotrebno. I šta će nam novac? I naravno, generali i političari, oni onda nemaju nikakvog posla. Mislim, jer oni su najzaposleni ljudi poslednjih 5-6 godina. Samo nešto ratuju i lažu po ceo dan. E, to će sve da se ukine. E, to je ono što ja mislim da će ovde da se dešava, ali proći će kroz nekoliko destruktivnih faza. A to su destruktivne faze koje u stvari uspostavljaju konstruktivnost na novom nivou. A jedna od takvih faza će biti rat Irana i Izraela, gde će razmeniti nuklearne bombe i mi ćemo onda sve religije, uključujući i Zoroastrijance i Šiite, a naravno i Jevreje i naravno i Muslimane tamo u Alaksiji i naravno i Hristov grob i Hrišćane, sve u muzej religija, istorijski muzej religija, da odahne čovečanstvo i da najzad spiritualna nauka dođe na onaj nivo vrednosti koji će omogućiti čoveku da bude zadovoljan svojim životom protiv starosti, bolesti i smrti, razviće se onda i medicinske nauke u potpuno jednom novom obliku. To je ono u što ja verujem i mislim da će to u stvari da se desi, a da neće biti nikakve katastrofe globalnih razmera, ali da će biti tu i tamo lokalnog uništavanja zla, to će biti. Recimo, ovde mora da se kod nas promeni vlast, inače nećemo moći više da pijemo vodu, ovi su rešili da zagade svu vodu, bogati nekakvom sumpornom kiselinom. Neke ludosti se pričaju, ali dovoljno se pričaju, šta ima to i da se priča, a tamo li da postoji mogućnost da se to desi, to će isto da se dešava Jerusalimu. A to je jedan mali grad na 100 metara, u stvari imaš zakrvljene skupine koji oči vade, hvataju se zubima za grkljane. Znaš šta to sve liči? Ja nikad nisam želeo da odem u Jerusalim, bilo mi je odvratno ta situacija gde ti si u pravu ako si stao levo u Hristovu ili u sinagogu, a nisi u pravu ako si stao u ovu džamiju. Ma dajte ljudi, mislim, to stvarno mora da se reši. E sad, kad bi bilo svesti, nema potrebe onda da se baci u bombe ni ništa. Šta ima, onda se dogovorimo kao ljudi i sa najvećim zadovoljstvom i osmehom idemo zajednički u novi nivo, u stvari na kom se to sve rešava, ali svi znamo da to nije tako. E pa, pošto nije tako, onda će kosmološki zakoni to da reše za nas, a mi ćemo kao jedna ezoterijska skupina svetska, govorimo o teslijancima, kojih ima u Rusiji jako mnogo, isto u Americi, isto svuda, i takođe i ovde, takođe u Srbiji, mi ćemo jednostavno to sve da posmatramo iz lože. A loža će biti ovde u Srbiji, ali da bi loža bila takva da možemo da naručimo čašu čiste vode, morat ćemo ovu vlast da sklonimo pre toga. Ba, slažem se, profesore. Uglavnom i ostali gosti pričaju jako slično o tom vremenu koje dolazi. Sigurno. Vidim Inzano. Inzano je isto jedan čovek, on ima finu vibraciju. Jeste, jeste. Evo, ovako sad, profesore, nešto malo filozofsko. Kada se družiš sa nekim, ili kada vodiš ljubav sa nekim, i lepo ti je, ili ti nije lepo. Koliko to u stvari ti zapravo radiš sa nekim, ili to zapravo radiš sam sa sobom? Ljubav je pneumatsko zadovoljstvo, duševno zadovoljstvo. I ono ima više nivoa, a sve po mom, ne više ni uverenju, nego i saznanju, sve ide od ozgo na dole. Znači, sve ide od duha preko duše na fizički plan.
tome, ako vodiš ljubav, osnovno je pitanje da li sa tom osobom imaš duhovnu zajednicu. Ako imaš duhovnu zajednicu, ovo sve drugo je rešivo i sve će se drugo podrediti u stvari tom zakonu harmonije koji ide iz zajedničke vere. To je zajednička vera, ali ne u smislu religije, kao da si ti musliman, hrišćanin, ne mislim to, nego u smislu da mi zajednički u stvari jednostavno verujemo u svetlost. Tu se slažem potpuno sa Nikolajem Rerihom, koji je reč kultura tumačio kao kult svetlosti. Ur, ure na svim istočnim jezicima, uključujući i hebrejski, znači svetlost. Ne ovo samo latinski kao gaim nešto, kult pa kultus, ne to, nego svetlost. I prema tome osnovno između dva bića koja se vole i koja imaju ljubav u redu, sve na fizičkom planu, nego osnovno je to da imaju zajedničku svetlost. To ja zovem duhovnost. Tog trenutka i duše će emotivno da se slože i naravno i na fizičkom planu bit će ovaj orgazam kako treba. Da tako se izrazim direktno. A ovako, profesore, oko 3 sata noću najburniji su hormonski lomovi, tada najčešće dolazi smrt, ali vrlo često dolazi i do porođaja. Jel? Da. Najburniji hormonski lomovi u 3 sata noću. Interesantno, to nisam znao, ali ja se budim u to vreme svake noći. Tačno u 3, 3.15, tako. Nisam znao da je to razlog, evo sad sam, hvala, naučim nešto. Pa ne znam da sam ovo pročitao u knjizi, mislim, od Dupora. E sad ovako, kada dođeš do stanja, kada u bilo kojem procesu razmišljenja se ne pojavi nikakva briga, to je znak da si na pravom putu buđenja. Sigurno. To se slažem, jer pazi, na putu sudbine nema prepreka. Bilo da je loša sudbina, bilo da je dobra. Ali ako ti stalno imaš prepreke i stalno imaš taj osjećaj energetske gladi u akciji, znači da ti i manjka, da ti moraš stalno u stvari da to radiš sve teže i teže, to si onda ti u stvari na putu koji nije tvoja sudbina, na neprirodnom putu. Ja nisam uopšte pristalica toga da su neophodne teškoće u životu. Teškoće u smislu nečega što ti prevazilaziš, ali imaš već unapred veru da ćeš to prevazići. Vera ti govori preko unutrašnjeg glasa, jer to teškoća koja te jača i teškoća koja te zaustavlja. I to moraš, mislim, i ako teškoća koja te zaustavlja, onda je taj put za tebe besmislen. Znači, ne treba da ideš tim put. E, to moramo da slušamo preko unutrašnjeg glasa, tu poruku, jer je to Bog u nama. Direktno. I mislim da treba da postoji vežba. Znaš šta sam ja primetio? Da sad posle ovog postkomunizma, prvo su krenulo ono treće oko, pa tu je bila vidovita zorka, ovo ono, sve to razumem, pa sad se recimo jako mnogo ljudi ozbiljno bavi astrologijom, što je vrlo dobro. I tako, znači, narod traži neku svoju dublju veru. Jedan broj je pravoslavan, drugi ljudi su recimo sujeverni, tako svega ima, nose stalno ove narukvice male crne kao brojanice oko ruke. Čim vidim da je to neki oblik pravoslavne zaštite, magije i tako dalje. Ljubiš krst na olimpijadi na ovoj, kako se zove, džavuimanoj, ili ti direktno na satanističkom ritualu olimpijskom, znaš, ti istakneš krst, a naravno da imaš onda podršku hrišćana. Mada ja u krstu imam svoje, moja teorija pokazuje da krst, pošto iz vrha krsta ide u stvari radijus zlatnog preseka i to je interno vreme mase, da je krst u stvari težina, on znači direktno masu. Zato Isus nosi krst na Golgotu, nosi masu, nosi težinu. I to je u stvari jedna strašna pramatematika koja je generička u odnosu na kosmos, a koju smo mi zaboravili, odnosno ne učimo je u školama, učimo je formalno kao neki operativni sistem, ali ne sa punim značenjem. To kažem sve zato što u stvari mi moramo da sve što smo znali apsolutno zaboravimo, živimo samo u sadašnjem trenutku,
I onda na taj način i u 3 sata kad se probudimo, pošto smo mi automati kosmičkih sila, bit ćemo u stanju, znajući šta radimo, evo sad si me ti osvestio, sad znam šta će da se desi kad se probudim noćas u 3, 15, neverovatno, to je već ide godinama, tako nisam svestan. I evo sad sam saznao, ja ću moći onda da kontrolišem svoju hormonalnu sliku, uključujući i hormone epifize, jel, trećeg oka. Fantastično, počinjem s vežbama još večeras. Super, hvala. Super, na čemu? A, da, evo ovako, profesor, još nešto. Da, ta briga, kad se pojavi, znači da je to, kad se ne pojavi nikakva briga, u bilo kakvom procesu razmišljanja, to je znak da smo na dobrom putu buđenja. I još nešto, profesore, ovo će sad biti, zvučit će jako možda i suludo, i mnogima će biti možda neprimereno, ali u momentu silovanja, to je moment najvećeg seksualnog uzbuđenja žene. Sad ne znam, jedan doktor je to rekao odavno i to je izazvalo velike onako burne reakcije ljudi. A šta vi o tom mislite? Znaš šta, čudan je taj čin silovanja. Ti sa ženom koju voliš i sa ženom koju mrziš silujuće, ako je mrziš, radiš isto. Tako, isti čin. E sad, šta je u stvari reakcija, tu mora da se pogleda reakcija u odnosu na akciju. Kada prilaziš nekoj osobi sa ljubavi, ti u stvari onda praviš tu energetsku sferu, jer ona onda dodaje tvojoj ljubavi svoju i onda to raste. Međutim, u silovanju, znači, ti imaš određeni kontra efekat u smislu da vršeći nasilje ti u stvari uništavaš svoje zadovoljstvo. Znači, tvoje zadovoljstvo u silovanju jeste ono crno zadovoljstvo koje kao reakciju ima psihičku devijaciju i u stvari to je apsolutno sa nekom pogrešnom posljedicom za onoga ko je taj čin uradio. A što se tiče samog intenziteta uzbuđenja, naravno da je intenzitet uzbuđenja veći u nasilju nego u ljubavnom odnosu, jer je disharmonija ono što pojačava u stvari osjećaj, a harmonija ona ga smiruje. Jer žene, mislim, ne, ja mislim da ne postoji žena koja ne voli, ajde da kažemo, tu dozu silu. Agresije. Koja ne voli silu. Ne, nego tu dozu agresije u toku vođenja ljubavi, da ko nazovem. Pa zbog toga, on je tako nešto to objašnjavao. Zato sam to pitanje postavio, jer je stvarno suludo, ali opet ono... Ja lično sam strašno protiv toga da se radi nešto što nije u saglasnosti sa željom, osjećanjem i psihičkim stanjem ove druge osobe. Jer ja prosto sam takav, znači težim harmoniji. A harmonija se kaže to stalno, to je kao što recimo u službama ljudi vrbuju agente. To se radi psihičkom indukcijom, ne silovaj. Dođeš pa siloš, nikad ti taj agent neće biti dobar. Znači, to je jedna, sad grub dajem primjer, ali u stvari to je tako u svim situacijama. Pa zemlja trenutno funkcioniše na principu silovanja. Mislim, cela zemlja sad tako funkcioniše, bukvalno. I šta je posljedica toga? Totalna transformacija čovečanstva. Znači, silovanje u stvari ima kontraefekt. To ima jedno iskustvo, jedno sazrevanje, jednu promenu koja, veruj mi, na etarskom planu apsolutno se vraća silovatelju. I to sigurno kao oblik njegove promene koji će biti van njegove kontrole i koji će on doživjeti kao kaznu, jer se radi u promeni njegove ličnosti. Ne može, nisi isti posle toga. To je opet ništa drugo nego dejstvo u stvari akcije i reakcije. Ali, mislim, sad, što kaže, postoje devijantna uživanja, kaže, neko uživa u silovanju. Uživa u silovanju, ali on zbog toga postaje psihički poremećen. Kao psihički poremećen, onda u onim drugim stvarima do koje će njemu biti stalo da bude harmoničan, on neće biti u stanju da funkcioniše na taj način. Znaš šta govori? Znači, on recimo ima čovjek
čovjek manijak drži nekog u podrumu i on ga muči, a preko dana obuče odelo, ide na posao i kao sve u najboljem redu, znaš, svi misle kao divan čovjek, međutim naravno on iznutra propada, pa nema veze forma, nego šta se s njim na kraju desi? Pa na kraju se desi to da u stvari on bude kažnjen za sve to što je radio. Jer i raspadne se kao ličnost. Odjednom on više ovaj, nije taj. Najbolje što možda mu se desi, to je kazna. Ako ga uopšte ne otkriju, onda je katastrofa. Onda razara se duševno i on se u stvari pretvara u demona. A znaš šta je osobina demona? Ljudi misle kao demon, pa ti si zao, pa imaš svoj plan, uspevaš, kao super si zato. Ne. Demon ima osobinu da sam sebe muči. Pa to je suština. Zašto su demoni loši? Što oni muče sebe. I ako se u tebe useli demon, muči ćeš sam sebe jer si demonizovan. To je suština stvari. Zato ne valja biti na strani demona. Što je to mučenje? Ništa, to nije nikakvo zadovoljstvo. Pa ljudi misle, jao, kaže, evo ja sam sad prevario sam ovoga onoga i na taj način postigao sam svoj cilj i sad sam miran. Pa nisi. O tome zašto? Pa zato što postoji balans energija, što postoji karmički zakon koji je jednačina. Čim si napravi imbalans, stalno se dešava asinhronicitet, odnosno kretanje. To kretanje jeste oblik samomučenja. I svako ko radi zlo zato što je u njemu demon, a taj demon ide preko plana da se obogati, da siluje, da ne znam šta sve radi, da vlada, ne daj Bože, u Srbiji da bude predsjednik. E ako sve to tako radi, on u stvari sam sebe muči. I pogledajte, lica tih navodno uspešnih ljudi koji su preko prevare, preko novca, preko politike, preko moći. Da, nešto, da, oči. Čita oči, čita im se patnja na licu, čovječe, pa patnja. Eto, to, pa to. Prosto pametan čovjek ne treba da bude na demonskoj strani, što rekao Tesla, pa sve potiče od gluposti. Pa te, to pa je. Dolazi to vreme kad neće odelo moći da prevari, nego ćeš ga videti. Ma ni sad, ko ume da malo posmata. Znaš kako, naročito u godinama, ma to se sve vidi. Ma nema tu, da. Čovjek, pa ja da odemo... Profesore, vi vidite, ali ima još ovih vaših godina koji glasaju. A u njima su demoni, oni pate njima, ja njih sažaljevam. Ja nemam ništa protiv njih, nego osjećam užasno jedno saosećanje, u stvari saosećam sa njima, jer nisu pobedili neke proste stvari. Nešta, biti dobar, to je jako lako. Biti zao, to je vrlo komplikovano i teško. Stalno moraš, noću se budiš da misliš šta ćeš, kako ćeš ovo ono, kako ćeš da prevariš šefa, kako ćeš, ne znam, zamisli kriminalci. Ideš. I sad, šta je tu glavna prevara? Demon ti daje kriminalcima. Oni imaju demona optimizma koji ih vodi u stvari u loše postupke. Demon optimizma, jer kriminalci su jako optimistični. Ja ću dopjeti na banku, posle se ja sklonim, neću odmah to da distribuiram i kroz dve godine, ja boga čovjek, eto tako, tako su kriminalci veliki optimisti, ali tu ih demon laže. Tu ih demon laže, jer nema veze, on može i da opljačka banku i da uspe, ali on zna da je to uradio. To je ono, to je ona kontrateža koju demon upravo tako i radi, što ti se useli u dušu, pa preko tvojih namera i preko tvojih saznanja funkcioniše kao zao, a ti to znaš. E, to znanje je patnja samo po sebi. I slažem se apsolutno, ne podržavam kriminalce, ali ću samo reći da bolje biti kriminalac sa optimizmom nego depresivac sa pesimizmom. Ne podržavam kriminalce, samo odbor SN, glavni odbor SNS-a, druge ne. Druge ne podržavam. Da. Čovjek, vi profo, evo recimo, mogu ja nekom nešto da učinim? Ja hoću. Evo, unapred kažem, sve što mogu da učinim za bilo koga, uopšte nije važno da li mi je rodva, nije to bit, ja ću da učinim. Što ne mogu, ništa tu nema, nikakve kazne ni reakcije, prosto ne možeš i to je to. Razumem. I to je čitava priča. I obrnuto. I odjednom počinje divan odnos među ljudima, raj na zemlji, sve je okej. Okay. Ali ajde, idi traži Rothschildu 100 evra, da čuješ to celo predavanje, zašto on ne može da ti da. A
milijarder, Elonu Musku, napiši pismo Elonu Musku, da ja sam čuo da ste vi najbogatiji čovjek na svetu, meni treba, nije ni bitna razlog, prosto nemam para, želim, ne znam, da kupim sad nov nameštaj, evo, pošaljite mi pare. Znaš kako je to lako za njega? A znaš kad od njega to može dobiti? Pa nikad. Eto, tu je cijela štos. Tu je cijela forma. Da. Ili, na primjer, kaže ti neko dobar dan, pa što mu se ne bi osmehno rekao dobar dan, i tog trenutka se širi harmonija tu na licu mesta i u okruženju i kroz ceo kosmos ide ta informacija. Šta je to teško? Međutim, ja to... vrlo često govorim dobar dan ljudima koje ne poznajem. Ma ne, ali iskreno, ne mislim ono kada... Ne, iskreno, iskreno, da. Pa kako si, prijatelju, znaš, šta je... Jer ja, to kaže, sreo sam tu nekog mog druga ranije, on kaže, ovo ovako više ne ide, ovo je strašno, kraj, ne može više. Reko, čekaj bre, jesi, reko, zdrav, šta ti je? Kaže, jesam, zdrav sam. Pa čak imaš gde da spavaš, kaže, imam. Pa imaš šta da jedeš, imam. Pa šta je strašno? Demon u tebi je strašan, bre, čovjek, kako ti... Kaže, ovo je neizdrživo. Šta je neizdrživo? Lep dan, znaš, sedim u stvari, posle smo seli u hladovinu. Profesor, rekli, tako ste mu rekli, demon u tebi je strašan. A demon u tebi je strašan. Kako je on prihvatio to? Je strašan Vučić, nego ti si demon u tebi je užasno, čoveče, šta ti? Jel on prihvatio to, jel uopšte to? Dao sam u Vučkomiciji i sve je bilo u redu. Imamo lek. Kaže, sastav Vučkomicina, 20% litijuma, 5% ovoga osiromašenog uranijuma, ubacimo malo i kamilice i nane, znaš, kao da balansiramo antibiotik. Jaj, cirkus. Ma ne, treba se zezati i mislim treba celu stvar posmatrati lepo i mirno. Jer u redu, ako su oni uzeli milijardu za litijum, ja to sve shvatam, pa daj da skupimo milijardu, da se vrate te pare, oni neka siđu. Zar to nije normalnije nego da pravimo cirkus ovde? Šta je, a stvarno da se to kopa, oni hoće na ne znam koliko mesta, znaš, to zbilja, ovaj, to stvarno treba sprečiti. Pa mislim, nije to ni neka pamet u pitanju. Prosto vidiš da je ne valja. Tako da, ali dobro, neka i oni izađu sa istinom, pa nemoj me ubeđuješ da je litijum dobar, to nema tu priču, nego reći, uzeo sam pare, ljudi, šta da rad, dobro, okej, okay, razumemo, niko za krađu u Srbiji nije ni odgovarao, samo za politiku, ali tako, krađa, ko te pita? A da, pa nisu Arkana ubili što je bio lopov, a bio je, nego zato što se u politiku umešao pogrešno, i tako deći. Za Miloševića, niko za Miloševiću ne recimo i Miri Marković i ono Marku i šta znam, niko njima ne spočitava i ne prebacuje to što su odneli 4-5 milijardi, ukrali bogati narodnog novca, tamo odneli u Rusiju, niko to ništa, kao nema veze, znaš. Dajte, bre. Jedni ga napadaju za politiku, a drugi žale što on još uvek im nije omogućio, znaš, da ovaj, da kradu dalje. I to je to. Tako da ovde u stvari, ovaj, kad je novac u pitanju, to imaš kompletnu aboliciju. Niko to mnogo. Zato pozivam sada Vučkodlaka i ovu Anu Brnabić i Rodak, recite ljudi šta ste potpisali, koliko ste uzeli, da rešimo to pitanje, a ne da nas trujete sad tu bez veze. To ne ide tako. Mislim, to nije razumno i dobro, ma dobro, ne morate ni u zatvoru vidjeti šta mi imamo od toga što su oni u zatvoru, nemamo ništa, imamo od toga da se vrate te pare i da se lepo pravi poljoprivreda ovde, da budu čiste vode. Pazi, tu je glavna stvar, to zagađenje vode, to je u stvari glavni problem, znaš, ogromna voda treba da se ispira, ta ruda i sumporna kiselina, i to onda ide u reke, i to stvarno nećeš kopati, što kaže Đoković i ovi ostali olimpijci. Čoveče, imali su priliku da budu narodni heroji, bre, da ih stave u Kneza Lazara. Samo jednu rečenicu da su izgovorili tamo na Bini. Jao, bednici. Tako da ja sam za ovog dečka, Andreja Drobnjaković, poklanjam ti se, dragi prijatelji, 5 zlatnih medalja, sam. E, i nisi išao na Binu i ništa nisi morao nikome da se, ove, da se klanjaš, e sad nisi dobio ni pare, ali da ti kažem, ako je Bog sa tobom, ne treba ti drugi niko, a jeste.
Tako je, baš tako. Profesore, hvala puno na vašem vremenu i Hvala, dobri moj. informacijama, na sjajnoj energiji i hvala svima koji su ostali sa nama do samog kraja emisije. Pobeđujemo zajedno. Pobeđujemo zajedno. Hvala. Jer svi smo jedno. Tako I je. imate dole profesorove linkove za kontakt, imate moje, tako da eto, bit će to sve dole u opisu i vidimo se u jednoj od sledećih emisija. Profesore, hvala još jednom. E, grofo, stavite i kontakt Ilona Maska ako nekom trebaju pare. Da može da piše. Sad ću pitati tamo. Ma da. Da. Da se testira njegova dobrota. Jaj. Cirkus. Da, važi. Hvala svima. Vidimo se. Svako dobro. Hvala, dobri.